Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir spava, pojte mu Srbi pesmu i utrojte, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Blagodarna Srbijo, puna si ljubavi prema svome pastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga sveca, svetog Savu. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. S neba šalje blagoslov sveti. Čekaj, gde ću da uđu kad nisu sklonili ovaj lijek? Kuća pa... Pa nisi sam. Ja sad kažem rađa, mi smo ti ja pošto nisam. Aj dobro, imali me. Krenite junaci svi, krenite i ne zate život svoj. Blagosloven Bog nas sada svagdaju se vekove vekova. Amin. Bojor danje krešaju se svijate vje gospodine. Trojice svoje javi svijate. Rodite njevo glas, svinjete zovaše temje, vozljubljenog otja sina imeno ja. I dok ovidje golobinje, izvjesno vaše slovese utvrženije. Javlje si ja, Hriste Bože, i mi prosje se i slava Tebi je. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi se naših, ti si moj sjevim žezlom i drvetom na koje se naredio da se upusti i privede. Pa kada zmija koja izvalje ude, zmiju da zmija, praobrazivši časni životvorni krstovino sina Tvoga, osim našeg Isusa Hrista, kojim se uništava džavolja siva i oživljava rod ljudski, ujedeno i umrtvljeno od stare zmije,
pripadajući sada smirenom tvome neizmjernom čekoljublju, molimo te se i priklinjemo te, pošalji sada svoj nebeski blagoslovi, blagoslovi sve nas koji postavljanjem i ovoga častnoga krsta i kropljenjem svak dane povređene od svakoga zla, jer je krst i krasota crkve, moć careva, trčava, vernih pohvala Pavlova i demonska strana u nas. O Gospode Bože naš, sve nas koji ti klanjamo i nas zamenjamo i godamo i sećamo se spasonosne radi nas, smrti i vaskrsenja tvojom sina, Gospoda našeg Isusa Krista i tebi se usrlo molimo o milostivo, sliži, čekoljubi i pomiluj, darujući svima zdravlje i duh život i sve u dostoji carstva tvoga večernoga blagodaći milosrđe čekoljubinu sina tvoga kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada uvek i u sve vekove vekova. Blagosilja si osvećio okresno znamenje blagodaću presvetog duha, propijem vode ove svećene od moze sine i svetoga duha. Amin! Osvećio okresno znamenje blagodaću presvetog duha, propijem vode ove svećene u ime oce i sine i svetoga duha. Amin! Blagosilja si osvećio okresno znamenje blagodaću presvetog duha, propijem vode ove svećene u ime oce i sine i svetoga duha. Premudrost, Oce blagoslovi. Hristos Isusi, Bog naš, da prečista se vati sveti slavni se konih apostola i svi sveti da nas pomiluje i spasi kao blagi čovek. Amin. Neka je blagosloveno, neka Gospod sve vas blagoslovi i uvaši. Malo mesta samo da možemo da izađemo, da se ne guramo za vama. Ljudi, pomerite se malo. Ljudi, pomerite se svi odatle. Ljudi, možete samo malo. Ljudi, ako ne izađe, ljudi, zadržimo se. Ajmo da se mi slavimo da mogu ljudi da izađu. Bravo. Propasti do sana. Ajmo, tu sam Jelice, aj sad, ko sad će mi daš kada manjiti? Raduću! Ajde! Majstinu se javi! Sada se slikam, Jelice! Ajde, svake godine se slika. Da se gleda lepa, da budemo neki. Kiki! Sada će treća. Ne, pazi, ne,
Ajmo, Mile, kuć, na kuvanu rakiju. Pa kad ideš? Šta si pogrijan da sam u trnu? Šta to? Šta mi znači da se pogrijan da sam u trnu? Tri najkasnije, ajde, ajde. Ja sam s njim ideš. Kad se vidi, pa se vidi.